Atraktivna pevačica svojom pojavom nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Često je na meti pripadnika sedme sile budući da je do skoro vešto krila svog izabranika od očiju javnosti. Zašto je zapretila svim pripadnicima sedme sile i u kakvim je odnosima sa Aleksandrom Prijović, otkriva srbijanska pevačica Katarina Grujić. Seksipilna i uvek sređena pevačica Katarina Grujić, htela to ili ne, privlači veliku pažnju gde god da se pojavi. U srebrnoj haljini sa bujnim dekolteom pojavila se u jednom televizijskom studiju i sve oduševila. Mi smo je na samom početku pitali ko se pobrinuo za njen izgled. Pa mislim da već ljudi su navikli da me viđaju u kreacijama od Husa Čobića i nekako Husa i ja su mnogo dobri prijatelji, a u saradnji smo mnogo bolji, veruj mi. Budući da se pojavila na snimanju jedne emisije posle dužeg vremena, zanimalo nas je i da li se uželela kamera. Pa iskreno jesam i nisam, volim da snimam, ali neka se oduži na 4, 5, 6 sati, tako da ali krenula je to nova sezona, promovišemo Paranoičan, uskoro najavljamo i moj album Prvenac, tako da mislim da ćete me sada vidjeti svaki dan. Šta li sam na tebi to vidjela, jedno džubre otpično, sve to se zadizala. Svaka pesma koju Katarina Grujić snimi preko noći postane veliki hit. Da li to znači da Kaća ima tajnu za uspeh? Nema tu tajne. Svaku pesmu sam ja lično birala i kogod da je davao neke sugestije, nikoga nisam slušala. Prosto naravno pitam porodicu, pitam prijatelje, pitam producenta Damira, ali na kraju šta ja kažem tako mora biti, tako da moram da kažem da zasluge u stvari se idu meni. I Katarina Grujić je neko ko često dobija komplimente od Jelene Krleuše i ističe da bi jednog dana volela da ima karijeru kao JK. Ja o Jeleni imam stvarno najbolje mišljenje, nisam još imala prilike da ju poznam, ali i od malene naravno slušam i stvarno je najpopularnija kod nas. I drago mi je što takva jedna osoba, takva pevačica na našoj estradi, hvali moj izgled i sviđa mi se i naravno da mi to sve imponuje. Te su rane uvek najgore, dobar mi je život, ali nisam ja. Iako važi za nekog ko ne voli skandali i svađe, pripadnici sedme sile često pišu da mlada zvezda nije u dobrim odnosima sa pevačicom Aleksandrom Prijović. Ja ne znam ljudi zašto to pominju, ja i devojka se normalno poznajemo, kad se vidimo, javimo se, to je to. To ako se mi ne družimo ne znači da se ne volimo. Ali tako. Postoji taj uvek rivalitet kao što izviđeš? Pa ne znaš kako to prave mediji. Ja mislim da bi eto više možda punili novine s takvim nekim skandalima i pričama, ali ja to jednostavno ne dozvoljavam, ne želim to da komentarišem jer to nije istina i 10 puta sam već do sada rekao da to nije istina. Ja ne znam ko potencira više tu priču da smo ona i ja u svađi, ali dobro, Bože moj. Nakon raskida veze sa Nemanjom Buhom, lepa pevačica duže vreme uživa u ljubavi sa nama još uvek nepoznatim muškarcem, čiji identitet krije na društvenim mrežama. Pa znaš kako, mislim da sada za početak ne treba još da se izbacuje. Dva puta sam se opekla, dva puta su mi javne, dve veze bile javnosti izložene mnogo, tako da mislim da sada ću malo sporiti i mislim da ljude svakako ne treba da interesuje moj privatan život i mislim da im je pametnija posla nego da znaju ko je dečko Katarina Grujić. Kaća ne krije da i tekako smetaju naslovi u žutoj štampi, pa je pronašla i rešenje kako da se bori protiv zlonamernih novinara. Sada sam jednostavno došla do tog stadijuma da ok, napišite loše, napišite neistinu, ukaljajte moj ugled, ukaljajte ugled moje porodice, dobit ćete tužbu i ja više nikad neću se pojmo vašim novinama. Slobodno, pišite što hoćete, ali ja mogu svako da tužim do jednog i sama ću sebe zabraniti u tim novinama, jer meni takav publicitet, takav marketing uopšte ne treba u životu. Ja gradim svojom karijerom, svojim pesama, po tome sam poznata, ne po skandalima i ne želim jednostavno niko zbog prode svojih novina da ukalja moj obraz. Ovom prilikom je potvrdila i da će tužiti novine koje su objavile nedavno nage fotografije njenog novog dečka. Naravno, kažem da neću to komentarisati, tuženi su već, moj dečko ih je tužio, ja sam ih tužila, tako da sve će oni to vidjeti na sudu i kad budem lepo dobila ja tu presudu, ja ću da pokažem medijima da je sve to bila namešteljka i saznaćete naravno od koga je to.
Katarina Grujić će uskoro i sve svoje fanove obradovati sa prvim albumom, na kojem već duže vremena radi sa proverenim timom saradnika. Album izlazi krajem februara, početkom marta definitivno izlazi album. Pet novih pesama, Damir Hadanović, Marija Tucaković i još neki tekstopisci će se naći tu. Tako da jedva čekam da izađe moja publika, mislim posle 5 godina da je to ipak zaslužila. A jačak. Do promocije novog Kaćinog albuma i dalje ćemo uživati u njenim mnogobrojnim hitovima. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite informisani i super se zabavite.